danas radimo kros. Kao što vidite, na Keju ima preko 3000 učesnika. Imamo danas 28 trka, počnemo od Cicibanke Cicibana i završavamo za zdravi i sposobne. Trka kros je krenula u 10 časova, završavamo zadnju trku u 1:05. Kao što vidite, ba smo dosta truda uložili da sredimo i travu, da popunimo i bilo se dosta rupa, da obezbedimo redare, da nekom upadne u reku, tu je sanitet. Tako da, profesori, kolege, sudije, svi smo na ovom danas prelepom mestu i kao što vidite, jako sam zadovoljan.